li vam se nekad desilo da se potpuno razumete sa nekim ko govori na jeziku koji ne znate? A da li vam se desilo da se uopšte ne razumete sa nekim ko govori vašim jezikom? Svi mi imamo to iskustvo. Kada sam već uveliko završavala škole za grčki jezik u Beogradu i posle iskustva od više od 15 godina pravljenja naših porodičnih seminara Kia i Kidoa i masaže, pitam jednog prijatelja Grka nešto što je zahtevalo prost odgovor da ili ne. I učini mi se da mi nije odgovorio. Ponovo postavim pitanje, ista slika. Pitam treći put. Kaže, pa sam ti rekao. Šta? Tada počinje učenje, zaista učenje stranog jezika. Odnosno, shvatanja druge kulture i drugog načina komunikacije. Nije dovoljno komplikovano i zbunjujuće to što je njihovo ne naše da. A naše ne u stvari njihovo ohi. Već oni u praksi to izuzetno retko koriste. Više se koriste mimikom. Tako da kod Grka da izgleda u proširenoj verziji otprilike ovako. A u skraćenoj će možda samo pogledati u svoje desno rame. Ohi, odnosno naše ne, bi izgledalo u malo dužoj varijanti otprilike ovako. Skraćeno, to je samo podignuta leva obrva. Vidjet ćete u prodavnici ako pitate da li nešto imaju, prodavačica će vam često samo dignuti levu obrvu, što ja ne mogu da izvedim. A i ovde, na mom ostrvu, Visu, trebalo mi je poprilično vremena da shvatim njihovu verziju dalmatinskog ili ti ne mogu da ponavim. To bi najčešće trebalo da znači da, međutim u zavisnosti od interpretacije možda znači nešto drugo. Suštinski gledano, hoćemo li se razumeti ili ne, zavisi od naše vibracije, ali i od programa, naših ličnih, ali još češće programa kolektivne svesti kojima smo zatrpani. Počnimo da se detoksifikujemo na svakom segmentu i svakom nivou našeg bića. Uostrvimo se za početak i zagledamo se duboko u sebe. Počistimo po kući i kada to dobar deo nas uradi, desit će se kvantni skok u kolektivne svesti. Razumjet ćemo se savršeno na svim nivoima. Vidjet ćete. Počnemo, samo počnemo.